Predsjednik Košarkaški savez Srbije predstoji da je mnogo lepih i ružnih trenutaka u svom radu da doživi. Ovo je jedan od lepših i boljih trenutaka, jer videti ispred sebe preko 1000 dece koje su budućnost Košarkaškog saveza Srbije, to je jedno veoma, veoma veliko zadovoljstvo. Ja bih zamolio sve ovo decu, koje svakako imaju svoje snove, neki sanjaju. Neko želi da bude najbolji šahista, neko želi da bude najbolji đak u školi, a neko ima već neke druge želje. Pokušajte da od danas, po buduću, sve svoje ambicije koje imate da usmeravate. Svakako škola mora da bude na prvom mestu, a sve ovo ostalo treba da bude jedan dodatak. Dodatak koji će moći da vam obezbedi lepši, udobniji i bolji život. Da ćete upoznati širom celog sveta mnoge, mnoge svoje kolege, saigrače i da ćete moći da razmenjujete razna svoja razmišljanja. Ne bih hteo da dužim, vidim su djeca baš je dosta svega. Ja bih još jedan puta hteo da vas pozdravim sve i da proglasim da su ovaj turnir i ova manifestacija otvorena.